Ćao dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas pravimo jedno starinsko jelo, ali u modernoj verziji, rolovani patliđan, punjen filovan sa mesom i u domaćem paradajz sosu. Na granici je ovo jelo između, da kažem, musake i grčke rolovane musake, ali veoma sočno, ukusno, pravi porodični ručak. Za početak pripremite 100 g pirinča. Ja ću pirinač dobro oprati u toploj vodi i tako ostaviti da pirinač nabubri u toj toploj vodi. Na ovaj način će zrna pirinča biti rastresita i bolje će moći da se sjedine sa mesom. Za ovaj porodični ručak ja ću iskoristiti 2 velika patliđana. Ovdje ima tačno 1 kg, ali vi ćete svakako mere prilagoditi vašim potrebama. Inače, koliko ja znam, patliđan potiče iz Indije, a mislim da je u Europu stigao preko Arapa i postao je stvarno nezaobilazan sastojak i balkanske, a i mediteranske kuhinje. Umjesto patliđana, svakako u ovom jelu uvijek možete iskoristiti i tikvice, šta god da imate, bit će fantastično. Ono što vidite da trenutno radim jeste da patliđan sečem na veoma tanke trake. Možete ga seći kao što ste vidjeli sada, ili možda je lakše ovako da ga prepolovite na pola pa da sečete. Jako je bitno da trake budu izuzetno tanke, s obzirom da ćemo ga rolovati, pa će vam biti mnogo lakše kada trake omekšaju i budu veoma tanke. Moći ćete jako lepo da ih uvijate kao u neke sarmice. Otprilike to ovako izgleda, da vam još jednom pokažem, stvarno moraju biti veoma tanke trake. Kada ste istekli na tanke trake, potrebno je da patliđan posolite i da ostavite da pusti vodu. Na taj način ćemo ukloniti gorčinu i patliđan će naravno biti mekši. Ostavite ga po strani i sada možete spremiti jedan tiganj u koji ćete sipati malo ulja, pa odnijeti da se ulje dobro zagreje. Taman dok se ulje dobro ne zagreje, ja volim tako da sve pripremam nekako sistematski pa da ručak spremim brzo. Zato vam i govorim šta radim u kom trenutku. Ja ću ovaj crni luk da iseckam na veoma sitno, pa poželjno bi bilo da koristite dosta. Eto, ja sam ovdje imala baš 2 velike glavice crnog luka. Na dobro zagrejano ulje može slobodno biti vatra dosta jaka. Prvo ćemo dodati luk i blago ćemo ga promešati, pa ćemo sačekati dok ovaj crni luk ne postane staklast. Ostavite da tako blago da se dinsta, a za to vrijeme mi ćemo pripremiti ostalo povrće. Ja ću ovdje koristiti oko 3 šargarepe, koje sam, kao što vidite, izrendala na dosta krupnije rende. Vi možete pored šargarepe iskoristiti recimo i još jednu tikvicu ili jednu papriku, da jelo bude još bogatije. Međutim, i ovako će biti savršeno sočno i ukusno. Luk namjerno dinstam ovako polako, zato što na taj način oslobađa prirodnu slatkoću. Kada se blago luk prodinstao, postao staklast, možete dodati i ovu rendanu šargarepu, pa sve zajedno pomiješati i ovo će biti jedan jako fini domaći sos. Vatra može biti slobodno dosta jaka i ostavite da se sada sve zajedno blago dinsta dok povrće lepo ne omekša, a mi možemo pristupiti pripremi mesa. U jednoj posebnoj posudi pripremit ćemo fil koji se sastoji od 500 g mlevenog mesa. Ja ovdje imam mešano mleveno meso, junetinu i svinjetinu. Vi možete koristiti i piletinu ukoliko je volite. Kao što vidite, ja sam zaboravila da odledim mleveno meso, tako da ću iskoristiti ove ćevape koje sam imala u frižideru. Opet ćemo napraviti mleveno meso. Unutra možete dodati 1 ili 2 cijela jaja i neke začine. Jednu malu kašičicu slatke mlevene crvene paprike. Dodajem kašiku vegete, vi ukoliko je ne koristite, samo dodajte onda malo soli i mešavine ljute paprike. Za kraj dodat ću i malo svežeg celera. On će doprinijeti bogatom finom ukusu i nekako taj celer, ili ukoliko imate svež piršun, doprinosi tom nekom domaćem šmeku. Sve zajedno izmešajte, zatim ćemo da malo proverimo i naše povrće. U ovom trenutku ja ću vrlo malo da sipam soli, vi dodajte koliko volite, zajedno da izmešam, potom ću da dodam i malo bibera i sve ćemo da dinstamo dok lepo ne
omekša, već je prilično omekšalo, jako lepo zamirisalo. Ja ću deo ovog jedinstvenog povrća da iskoristim, vidjet ćete na koji način. I ovo je stvarno jako super recept. Prelazimo, to jest nastavljamo sa mesom. Kada je pirinač već lepo i omekšao, procedite vodu, pa možete dodati pirinač unutra i sve lepo zajedno izmešati. Ovaj recept je jako i brz i jednostavan i mislim da ćete uživati u samoj pripremi. Naše povrće se sada već jako lepo, kao što vidite, izinstalo i omekšalo. Sada možete uzeti jedan tanjirić i jedan deo, odnosno pa tačno polovinu jedinstvenog povrća samo prebaciti na tanjir, odnosno odvojiti. Ovo mi je stvarno super način jer pripremam i jako ukusan fil i jako fin sos, tako da sve spremamo zajedno, sve je izuzetno brzo i jednostavno. Možete vatru da stišate, nek se povrće još blago dinsta, a ostatak od povrća koje smo odvojili možete da dodate u meso. Ovo će stvarno učiniti da meso bude izuzetno ukusno i mekano i ovako pod rukom će mnogo biti lako da radite sa njim na ovaj način. I sada konačno imamo sve u našoj smesi za meso, jaja koja vezuju masu, pirinač koji daje sočnost, celer koji daje poseban miris i preostaje nam samo još da završimo sa sosom. U blago dinstveno povrće možete da dodate pasatu od paradajza. Ja ovdje dodajem tačno 500 ml i poželjno bi bilo da koristite pasatu, može i paradajz sok, ali ja bih onda u tom slučaju dodala samo 400 ml zato što je pasata dosta gušća. Uzmite lepo sve da promešate i sačekajte da se lepo sada sve zajedno prodinsta, odnosno da ovaj sos blago počne da vri. U sos možete dodati prstohvat šećera, tek toliko da ublažimo kiselinu, zato dodajemo šećer u paradajz, zato što on ume da bude dosta kiseo i mali samo dodatak šećera može napraviti balans. Sad unutra ćemo dodati još 3 kašike kiselog mleka. Možete dodati kiselu pavlaku ili pavlaku za kuvanje, sasvim je svejedno. Ovo dodajem samo da dobije blagu kremastu strukturu. Sve ćemo zajedno da kuvamo dok se ne zgusne. Sada ovdje u ovom dijelu Grci bi umeli da u musaku dodaju bešamel, ali mi smo sada ovdje napravili jednu bržu i lakšu našu varijantu. Isto izuzetno ukusno, vi mi pišite šta vam se više sviđa. Nadam se da će vam se ovaj sos mnogo dopasti kao i meni. Kada sve počne da vri, možete da isključite vašu ringlu i da sklonite sos sa strane dok lepo ne postane gust. Taman je i naš patliđan tako lepo omekšao i ovo je zapravo jedan stari trik od domaćica za soljenje patliđana ili tikvica. To zapravo učini da jelo ne bude gorko i da ne bude teško za stomak, zato smo to radili. Ono što sad ja radim jeste da ću dobro da obrišem sa ubrusom višak tečnosti koja mi je ostala od patliđana. Ovdje je jako važno da svaka traka bude veoma tanka kako bi vam bilo lako sad da rolujete patliđan. Kao što vidite, ovu pripremljenu traku sada ćemo filovati. Ja koristim jednu kašiku srednje veličine, zato što mi je tako mnogo lakše da pripremim meso, odnosno da nekako izmerim. Kada ste rolovali svaku rolnicu, ja ću ređati u jedan ovako okrugli pleh. Evo, ponovit ćemo postupak još jednom. Vidite, što je traka tanja, to je mnogo lakše da rolujete i da na taj način filujete patliđan. Ovo je stvarno jako ukusno jelo i mislim da će vam se prilično dopasti. Sve nam je lepo stalo u ovaj pleh, ovo je prilično velik pleh i evo sada da vam pokažem sos, on je jako lepo se zgusnuo taman za to vrijeme dok smo mi
rolovali naš patliđan i preostaje nam samo da prelijemo sa ovim bogatim sosom. Sve toliko jako lepo miriše da ja jedva čekam da čujem vaše utiske i da čujem da li ste pripremali na ovaj način i kako vam se zapravo ovaj recept dopao. Ja sam moju rernu uključila da se jako dobro zagreje na otprilike 200 stepeni. To će za moju rernu biti sasvim dovoljno. Lepo poravnajte ovaj sos preko patliđana i onda odnesite da se sve lepo zajedno ispeče. Kod mene u mojoj rerni ovaj ručak se peče tačno 1 sat. Tokom pečenja cijela kuća zamiriše. Miris povrća, mesa, paradajza. U ovoj kombinaciji je zaista neodoljiv. I evo, naše jelo je gotovo. Rolovani patliđan toliko je sočan, mekan, pun ukusa, da ja zaista jedva čekam da mi javite vaše utiske. Ako želite, vi pred kraj pečenja možete preko dodati malo rendanog kačkavalja, parmezana ili sitnog sira, pa sve zapećite da dobije zlatnu koricu, ali verujte mi da nema potrebe, jer je sve toliko sočno i izuzetno mekano da ja ne mogu da vam opišem rečima, osim da vam toplo preporučujem da ovaj recept obavezno isprobate, sigurno se nećete pokajati. Ja dok sam ovako sekla nisam prosto sada mogla da odolim, a da ne probam jedno parče i verujte mi da jedva čekam da pojedem ceo tanjir koliko je bilo ukusno. A ono što još mogu da vam predložim je da uz ovo jelo jako lepo ide recimo kiselo mleko ili jogurt koji možete servirati, bit će savršen, bogat, pun ukus. Hvala vam mnogo što ste danas skuvali sa mnom. Nadam se da ćete ovaj recept probati i obradovati vašu porodicu, a mi se vidimo u nekom novom. Do tada, ljubim vas sve puno!